To je jedan sajam narcizma i kupoprodaje sa likovima koji su ispod prosečni u svakom pogledu, kojima treba posao. Oni stvari mole narod da ih narod zaposli. Oni ovo kažu, molim vas narode, glasajte da ja dobijem platu, jer ne znam ništa drugo da radim. To je poruka. To treba da shvati onaj koji zna nešto da radi, koji opravlja kuću, koji sadi, koji piše, koji slika, koji računa. Taj neko mora da zna da ovi ulaze u vlast zato što vi za njih glasate, što oni vas mole da im date posao. Da imaju restoran, da imaju platu, da imaju penziju i da imaju sigurnost. Vi za to, oni vas mole, oni su inače beskućnici. To treba narod da razume. E sad, te izlazne strategije, kako da se cela ta operacija sruši, o tome ja ne moram da pričam, jer to, mislim, ja pišem u knjizi o tome, ali ovi momci koje smo pomenuli, svako je rekao dobru neku stvar, oni misle da su, da jedan isključuje drugog i da su oprečni, a ja tvrdim da sve što su rekli možda se primeni i može simultano u istoj jedinici vremena se primeni. I ovo što je rekao jedan i drugi, sve sam ih sad navela da ih ne imenujem ponovo, poslušajte šta su oni rekli, svaki od njihovih može aditivno to da se primeni i kad bi to ljudi zaista uradili, evo i ja ih kao, evo i ja vas kao narode, da ne ispadne sada se iza nekoga, iza tih mladih ljudi, ja tu sad nešto kao sakrijem, evo i Mila Alečković vas poziva da oborite svi zajedno ovu lažnu operaciju koja skupo košta Srbiju, a ničemu ne služi, jer zaista je sve dogovor i ne vidi se nikakva razlika da se vidi. Možda samo u Beogradu bude malo neke razlike, ako bi ovi izgubili Beograd, možda bi bilo malo neke razlike nabolje. A na opštem planu oni su svi u toj dogovoru i sad ako se pokuša da se ta operacija, kako da kažemo, upropasti, da se poruši operacija, dok se ne stvore svi ovi uslovi koji ne postoje, jer nema nikakvih uslova, nema, ovo je besmisleno. Kažem da ponovim još jedno, milion njih glasa koji ne postoje. Srbi sveta ne mogu. Listovi glasački nisu sređeni. Kontrolora nema. Srbi s Kosova ne glasaju. Notari razima neće da... Ovi su već predali dobijen kolač. Znači, zašto? Zašto uopšte bilo šta raditi? A košta sve nas? Oborimo tu operaciju, pa će verovatno posle 2-3 puta oborenih tih gluposti možda da se stvore neki pravedniji, pošteniji, profesionalniji uslovi kad će imati smisla izbori. Nisam ja protiv svih.